Zdrav svima, ja sam Večiti Sanjar i dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas, kao što vidite po naslovu, sam rešila da snimim video, odnosno da snimim reakciju na pesmu Od Jadrana do Beograda. Današnja reakcija neće biti klasična, nego ja sam već stavila slušalice i ja ću pustiti video, ja ću gledati video, a vi ćete samo slušati šta pametno ja imam da vam kažem. Ubacit ću vam, ako dođe do nekog zanimljivog dela koji bih želela da baš prokomentarišem, ja ću recimo iz spota, ja ću stavljati screenshotove ovde negde, gde ima mjesta i da nadam se da sam u fokusu. Tako da, za početak šta sam htjela da kažem. Prvo da sam bukvalno jedva čekala da Vladina pesma konačno izađe, odnosno da Vlada konačno izbaci pesmu. I onda sam sa tolikim uzbuđenjem ušla na YouTube, pustila pesmu i bukvalno cijela pesma ide, čujem samo Dadu i Limu. Znači šta, gde je Vlada? Vlada je prateći vokal, mislim, Vlada je gost u sobstvenoj pesmi, alo njoj. I sad opet moram da čekam cijelu godinu da Vlada izbaci novu pesmu. Sviđa mi se ovaj pejzaž jako. E da, također mi se sviđa, čekaj, sviđa mi se to što je Dado sa svojom ženom valjili, ne znam, što su tako zajedno u spotu, nekako su mi mnogo slatki. Krećemo. Počeo Lima da peva. Inače, Lima mi u spotu super, samo ima jedan moment. Tu ću vam staviti sliku gdje mi se iz nekog razloga ne sviđa. Ide pesma s radija, nije Ana Marija. Evo video. Od Jadrana do Beograda. Jao, Vlada je ovdje prelep. Vlada jako se najmanje pojavlja, odnosno najmanje peva, ipak dominira. Fatalna. I ovaj moment, jo, vrh, i vena. Evo ovdje, Dado mi je kao neka tetka. Mislim, tako sedi, čudno. Nije Ana Marija. Naravno, Vlada će uvek da pomene Ferrari. Do Beograda. O! Od Jadrana do Beograda. I najslađi je moment ovo na kraju kad Dado kao ukrade poljubac od svoje žene. Ja mislim da mu je žena. To je to, kraj spota. Kako sve više slušam pesmu, sve više mi se sviđa i pesma i spot, znači ekstra. Tako da, ostavite like ako vam se sviđa ova reakcija i ako vam se sviđa pesma. Bacite subscribe za još novih videa i naravno ostavite mi neki komentar čisto da se malo proćaskamo. Vidim vas u sljedećem videu za koji se nadam da će biti vrlo uskoro. Ćao!